Veliki pozdrav svima, naravno poželjet ću vam dobrodošlicu u Medija centar stadiona Rajko Mitić. Fudbalski klub Crvena zvezda je zaista kroz svoju dugu i bogatu istoriju nebrojeno puta pokazao društvenu odgovornost, brinući se za sve članove našeg društva. Zvezdaši su takođe nebrojeno puta pokazali da imaju veliko srce, da su spremni da pomognu ono što je najvažnije, da svojim primjerom pokažemo koliko je važno pomoći. Upravo zato se sa nama danas nalaze predstavnici 6 udruženja, svakom od njih pripašće po jedna utakmica koju će fudbaleri Crvene zvezde odigrati kao domaćini, a po 100 dinara od svake prodate ulaznice za upravo te utakmice biće uplaćeno na račun udruženja. Tako, ukratko glasi ova lepa akcija koju pokreće fudbalski klub Crvena zvezda, a nešto više o njoj pre svega će vam reći predsednik našeg kluba, gospodin Svetozar Mijelović. Izvolite. Najprije želim da vas pozdravim, da vam poželim dobrodošlicu u ovoj zvezdinoj kući. Verujem da ćete imati prilike da uživate u onome što naš tim, naši igrači stvaraju dole na terenu i da osetite svu radost koju brojni pristalice Crvene zvezde osjećaju pripadajući fudbalskom klubu Crvena zvezda. Tanja je već rekla, Zvezda je, pored onog svog osnovnog, zbog čega i postoji, igranja fudbala i postizanje vrhunskih sportskih rezultata, veoma odgovorna i u širenju onih vrednosti koje sport pruža, a isto tako i društvenih vrednosti da bi ljudi koji žive na ovim prostorima, imali iste mogućnosti bez obzira na svoj status društveni, svoj lični status. I ono što je posebno bitno, veoma veliku pažnju posvećuje licima sa posebnim potrebama. Ovo je samo jedan mali gest pomoći koju ćemo na ovakav način ostvariti, ali pre svega želimo ovom akcijom da ukažemo na značaj bavljenja ovim pitanjem, jer svi ljudi, pa i ljudi sa posebnim potrebama, zaslužuju mnogo više pažnje celokupnog društva. Shvatite to kao glavni napor, a ne količinu finansijskih sredstava koja će se kroz ovo ostvariti. Želim vam, pošto imamo 6 udruženja, 6 mogućnosti, vidjet ćemo na žrebu ko će biti srećnik da izvuče ovu najposećeniju utakmicu, ali i to je sport u neku ruku. Hvala vam najljepše, predsedniče. Ja ću se pridružiti vama i poželit ću svim našim današnjim gostima mnogo sreće u ovom žrebu. Pa eto, upravo ćemo sada pristupiti žrebanju utakmica. Ja ću pre svega da zamolim predstavnika Saveza slepih Srbije da izađe dole na našu scenu, evo, za malu pomoć i da izaberete svoju utakmicu, odnosno... Ja prvi kod zvezda. Tako je, evo, izvolite. Evo, s obzirom na to da ste izvukli prvi meč u play-offu, očekuje se da to bude večiti derbi na našem najvećem stadionu, pa eto, ko je danas možda imao najviše sportske sreće što se tiče barem finansijske pomoći, ali nema sumnje da će sve utakmice biti sjajno posvećene. Mi smo pripremili i jednu zastavu, pa eto, da upotpunimo fotografiju.
sjajno je počeo žreb. Ja ću vas da pozovem da se vratite na vaše mesto. Nakon nešto kasnije kada završimo sa žrebom imat ćete priliku da nam se i obratite. A sada ćemo pozvati predstavnika udruženja Gluvih Beograda da nam se pridruži dole kako biste kod predstavnika mogli da izvučete i vašu utakmicu, odnosno utakmicu za vaše udruženje. Naravno. Jel vam treba pomoć? Crvena zvezda Radnički. To će biti ujedno i prva utakmica gde ćemo imati priliku da prikupimo sredstva za pomoć, tako da eto znamo sa kojim udruženjem ćemo otpočeti. Tu je i zastava pa ćemo i sa njom da se fotografišemo. Hvala vam najlepše, možete da se vratite na vaše mesto. Savez udruženja Srbije za pomoć osobama sa autizmom, Nevena, izvolite, evo i vama poželimo mnogo sreće da izvučete utakmicu za vaše udruženje. Savez udruženja Srbije za pomoć osoba sa autizmom će imati priliku u Kupu Srbije da prikupi sredstva za svoje udruženje. Naravno, još jednom ćemo pozvati sve zvezdaše da se priključe. Hvala vam najlepše. Savez za cerebralnu i dečju paralizu. Ja ću vas pozvati da se pridružite našem predsedniku i izvučete vašu utakmicu. Takođe vam želimo mnogo sreće. Četvrti meč u play-offu će biti rezervisan za Savez paraplegičara i kvadriplegičara. Naravno, saznaćemo imena zvezdinih rivala naknadno. Kao što možete da vidite, dve kuglice su ostale. Ja ću pozvati Savez paraplegičara i kvadriplegičara, gospođu Bojanu, da vam se pridruži našem predsedniku i izvuče svoju utakmicu. Eto, možete da vidite i koji meč je izvučen. Imamo naravno vremena i za jednu fotografiju sa zastavom. Ostalo je udruženje za pomoć osobama sa Downovim sindromom. Bojana će vam se priključiti. Eto, da vidimo šta je to preostalo još da se izvuče. Verujemo da će biti odlično posvećen, naravno i da će zvezdaši pomoći. Hvala vam najlepše, ja ću da vas pozovem da nam se pridružite gore. Predsjedniče i vi.
Nakon što smo obavili žreb i nakon što smo čuli koja utakmica je pripala kom udruženju, sada ćemo vam naravno dati i reč. Evo, počet ćemo od predsednika Saveza slepih Srbije, Milana Stošića, da pozamolit ćemo da nam se obratite i eto nekoliko reči o ovoj lepoj akciji. Hvala najlepše. Pa evo, ja sam prvi izvlačio prvo kolo u play-offu takođe, evo prvi se i obraćam. Pa ako Bog da da sve bude prvo, pa da i Zvezda bude prva, znači da sve bude u tom nekom znaku. Dugo sam predsednik Saveza slepih Srbije, ali evo u toj nekoj svoj, da kažem, obavljanju te uloge predsednika, prvi put sam u prilici da prisustujem jednom ovakvom događaju i ovo je jedna inspiracija, ovo je jedan događaj koji ne donosi samo materijalnu podršku našim udruženjima, nego afirmiše jedan gest koji treba da bude podsticaj drugima. Jer ta socijalna odgovornost ili društvena odgovornost je uvek potrebna, pogotovo organizacijama koje se bave osobama sa invaliditetom. I ja se zahvaljujem rukovodstvu Zvezde i inspiratorima jedne ovakve akcije, jer je to nešto što nije baš svakidašnje u našem društvu, a trebalo bi da bude u svakom slučaju nešto što pomaže onima koji nemaju ili nemaju dovoljno. Tako da sam izuzetno zahvalan i ponosan što sam svedok i čast mi je što sam bio u prilici da prisustujem ovom događaju, da učestvujem u ovome i što će moji članovi, kojih ima oko 12.000 u Srbiji, organizovanih u 45 udruženja, od toga imamo 3 na Kosovu i Metohiji, 13 u Vojvodini, 29 u ovom delu Srbije, imati praktične koristi. Ono što sam hteo da kažem je da pri Savezu slepih Srbije postoji i biblioteka za slepe. U knjigama koje su dostupne, znači u tehnikama koje su dostupne slepima, a to je Brajevo pismo i audio formatu, znači u zvučnoj tehnici. I to je biblioteka koja je najveća u regionu, jedna od najvećih u Evropi. I imamo naravno savremeni studio za snimanje i svu moguću opremu savremenu i tako dalje. Pa smo mi u Savezu slepih Srbije razmišljali da, inspirisani naravno ovom idejom koja nam je dala podsticaj da o tome razmišljamo, da u okviru edukacije ili psiholoških priprema sportista vašeg kluba, da eto bude jedan događaj što bi upriličili u našoj biblioteci, da se prosto upoznaju da postoje ljudi koji ne vide, naravno to svi uglavnom znaju, ali da postoje ljudi koji imaju mogućnost da mogu da se obrazuju do najvišeg nivoa. Veliki broj slepih su i magistri i doktori nauka i akademici su bili i tako dalje, tako da vid nije prepreka da čovek bude uspešan i u ličnom životu i u društvenom životu. Tako da mislim da bi i to bio jedan dobar gest, jer našu biblioteku posećuju i glumci, posećuju političari, posećuju i drugi sportisti, košarkaši i tako dalje, ali mislim sa posetom fudbalskog kluba Zvezda, koja je inače ambasador Srbije i Jugoslavije ranije u svetu, jer nije samo Zvezda uspešna u novim prostorima, nego i u celom svetu, i to bi nam bila jedna čast. Naravno, ne bi tu, to bi bila jedna edukacija, prosto ne bi tu Zvezda ništa dobila, ali bi nama mnogo učinila, jer naši ljudi prosto takve događaje i takve ljude koje znaju i o kojima imaju predstavu i puno detalja, im dođe kao neki, kao neka svetlost u tom nekom mraku, tako da bi i to bio jedan dodatni gest koji bi Zvezda učinila, ne u materijalnom smislu, nego u tom psihološkom smislu. Inače, postoji ono pravilo da kažu da onaj ko uzima, njemu su pune ruke, a onaj ko daje, njemu je puno srce, tako da su vaša srca isključivo izuzetno plemenita i mi vam se zaista najiskrenije u ime naše populacije najiskrenije zahvaljujem, sa željom da se možda eto ta neka saradnja između našeg udruženja i fudbalskog kluba Zvezde nastavi na nekim drugim, da kažem, terenima, ne sportskim, nego i nekim drugim, što bi bilo od ogromnog značaja, kao što rekao, za našu populaciju koji čine, nažalost, od dece predškolskog uzrasta pa do ljudi najstarijeg doba. Eto, u ime 12.000 članova, ime zaposlenih i stručne službe rukovodstva Saveza slepih Srbije i naročno lično ime i u ime moje porodice se najiskrenije zahvaljujem. Zaista sam počastovan ovim događajem i verujem i očekujem da ćemo napraviti bolju saradnju, a novac koji ćemo dobiti sigurno da ćemo iskoristiti na način koji
će nam omogućiti da brojne aktivnosti realizujemo, jer naši članovi su mobilni, aktivni, uključeni u svakodnevni život i mislim da ta vrsta programa prosto je naša obaveza i uloga prema našim članovima da sa probleme koje hendikep donosi ukažemo na neke kreativne stvari, tako da i sam sam bio u prilici, jer ja 11. godine ne vidim, ali sam se bavio sportom, atletikom kao potpuno slep i sreća je bila da sam upravo na ovom stadionu trenirao sa reprezentacijom Jugoslavije koja je bila 81. godine u Fuldi, trenirao nas je pokojni Predrag Križan, a u to vreme je bio trener Branko Stanković, sećam se, pričali smo da vozi nekog Forda i upoznali smo se, tako da je jedan događaj koji se to decenijama pamti, kao i isto to što ćemo i ovo pamtiti, ali nadam se da ćemo još neke stvari unaprediti, pa da ta sećanja budu još svežija. Najiskrenije hvala predsjedniče vama, svima u klubu i medije također pozdravim, zahvaljujem se i želim vam svako dobro, jer znate kako onaj kaže, onaj ko sabira, njemu Bog oduzima, a onaj ko deli, njemu Bog sabira. Tako da, dajući, zapravo vi ste dobili. Hvala vam. Zahvaljujem vam se najlepše. Sada ćemo preći na Udruženje gluvih Beograda. Slađana Gordić će nam se obratiti. Najprije smo eto, čuli kako su oni zadovoljni našim žrebom i naravno čitavom akcijom. Prvenstveno bih želela da se zahvalim rukovodstvu Crvene zvezde na ovakvoj inicijativi koja, mogu da kažem, da se nikada u našoj istoriji nije dogodila. Evo sada i kolega Milan Stošić je to takođe potvrdio i ovo je jako lep gest, mogu da kažem. Lep je gest što nam dajete mogućnost da budemo vidljivi, da budemo deo ovoga društva i važno je da znamo da nismo sami, da smo deo ovoga društva i da nas vi posmatrate ravnopravnim članovima. Ovde imamo, pored, da kažemo, finansijski, te neke materijalne koristi, jednu drugu stvar, a to je podizanje svesti javnosti o osobama sa invaliditetom. Konkretno o našoj zajednici, zajednici gluvih, koja je prilično nevidljiva u ovom društvu i mnogi nemaju informacije o tome ko su gluve osobe, da je nama srpski znakovni jezik maternji jezik i da se njime služimo, da nemamo adekvatno obrazovanje na svom maternjem jeziku, a samim tim imamo i dosta, da kažem, izazova i u obrazovanju i u svakodnevnoj komunikaciji i tako dalje. Ovo je odlična prilika da mi budemo vidljivi u društvu i da naš srpski znakovni jezik bude vidljiv i prepoznat u našoj zajednici. Još jednom, hvala. Hvala što ste nas pozvali, hvala što smo ovde i ovo je bilo jedno, da kažem, neverovatno iskustvo za nas. Hvala vam najljepše. Hvala vam najljepše. Sada će nam se obratiti Nevena Petrović iz Saveza udruženja Srbije za pomoć osobama sa autizmom. Nevena, izvolite. Hvala, dobar dan svima. Želim sve da vas pozdravim ovom prilikom i da se zahvalim Crvenoj zvezdi na ovoj divnoj akciji koja se sprovodi i što ste nas ovako pozvali i ujedinili ispred mnogih vrsta invaliditeta. Mi smo Savez udruženja Srbije za pomoć osobama sa autizmom. Osnovani smo 1977. godine. Ove godine proslavljamo 45 godina od osnivanja i rada Saveza. Imamo u 15 gradova Srbije naša lokalna udruženja. Sva naša lokalna udruženja i u Savezu rade i čine ih roditelji i dece, mladih i odraslih sa autizmom. Što se tiče, cilj glavni nam je zaštita i ostvarivanje prava osoba sa autizmom i njihovih porodica. Eto, da iskoristim priliku još jednom da se zahvalim Crvenoj zvezdi i da apelujemo da eto, dođe što veći broj ljudi na utakmice koje smo sad izvukli i na taj način nam pomognete. Eto, toliko od nas. Hvala vam. Hvala Nevena, naravno priključit ćemo se vašem pozivu da što veći broj zvezdaša dođe na utakmice. Obratit će nam se i Bojana Babić iz Saveza paraplegičara i kvadriplegičara. Bojana, izvolite. Poštovanje, dobar dan i od mene. Kao i prethodne kolege koje su naveli, zaista nam je čast što ste prepoznali
osobe sa invaliditetom i pozvali nas da budemo deo ovakve kampanje i između ostalog cilj Saveza jeste društvo stvaranja jednakih mogućnosti, a ovakvom kampanjom mi zaista stvaramo jedno društvo jednakih mogućnosti gde smo svi jednaki i gde zajedno možemo sve. Naša organizacija okuplja osobe sa povredom kičmene moždine, imamo 30 udruženja i preko 1200 članova. I naši članovi su danas proslavljeni paraolimpijci, ali nažalost ne u fudbalu. Oni su u svoju ljubav fudbal zamenili atletikom, zamenili stonim tenisom, zato što povreda kičmene moždine predstavlja oduzetost trajne u donjih ekstremiteta. Zaista hvala još jednom u ime Saveza i htjela bih samo da naglasim, evo, utakmica koja je za nama bila pre 3 dana, ja sam sa svojim drugarima i članovima Saveza bila na tribinama, sve je jako pristupačno, sve ste nam uslove obezbedili, automobile, rampe, tako da je onaj istočni deo tribine bio pun naših članova. Hvala još jednom i pozivam na jače zvezde, ali isto tako i sve osobe sa invaliditetom da prisustvuju sportskim dešavanjima, pre svega naravno utakmicama Zvezde. Hvala vam najljepše. Hvala još jednom. Obratit će nam se i Bojana Petrović iz Udruženja za pomoć osobama sa Downovim sindromom. Bojana, izvolite. Hvala. Dobar dan svima još jednom. Ja se obraćam ispred Udruženja za pomoć osobama sa Down sindromom. Da se izvinim u ime predsednice Udruženja koja danas nije mogla da dođe, kao što možda većina zna. Danas je dan kada se obeležava Međunarodni dan Down sindroma, pa imamo neke manifestacije koje organizujemo i događaje, pa je time zauzeta, tako da se izvinjavam u njeno ime. Htela sam da se zahvalim ispred Udruženja za pomoć osobama sa Down sindromom na ovoj časti koju ste nam ukazali i što pomažete i podižete svest ljudi na ovaj način i ovakvim kampanjama. Omogućujete da se osobe sa smetnjama u razvoju da budu vidljive u ovom društvu i da budu ravnopravni članovi ovog društva, jer njima treba pružiti šansu, oni mnogo toga mogu i mnogo toga znaju, samo im treba pružiti priliku. Zahvaljujem se još jednom i pozivam sve ljude da i navijače Zvezde da u što većem broju dođu na utakmice i podrže na taj način i Crvenu zvezdu, a i naša udruženja. Jer pored finansijskog dela pomoći koji nam takođe puno znači, više nam znači ta podrška i što postoje ovako društveno odgovorne kompanije i sportska udruženja koja na ovaj način pomažu nama da osobe sa invaliditetom budu vidljive u društvu. Hvala. Obratit će nas i gospodin Slaviša Šušanj iz Saveza za cerebralnu i dečju paralizu. Izvolite. Hvala. Hvala fudbalskom klubu Crvena zvezda koji je pokrenuo ovu akciju. Prethodnici su već rekli značaj ove akcije, za sve nas je to isto. Ovu priliku bi iskoristio da pozovem navijače Crvene zvezde da podrže voljeni klub, da dođemo do 5. uzastopne titule svojim navijanjem. I čast mi je što sam danas na stadionu Rajko Mitić. Hvala vam veliko svima. Hvala vama najlepše. Hvala vam najlepše. Za kraj ću vam se naravno još jednom zahvaliti, pozvati navijače da dođu na utakmice, podrže akciju i naravno da napravimo jednu zajedničku fotografiju za uspomenu. Hvala još jednom.